Nepraktična vragolija. O, vruće je. Čoveče. O, kako je dobro ispao kolač. O, ovako će biti bolje. Kakav recept. O, morat ću stalno da pravim. Ukusno. O, pitam se ko bi ovo mogao biti. Možda je đubretar. Zdravo, Betty! O, drago mi je, Ervine. Baš mi je drago da te vidim. Jao! O! Jako smešno. Kak je to bio geg? Donao sam ti bombone, izvoli. Hvala ti puno. Bože, kako je lepa kutija. Oprosti, molim te, ali imam baš puno posla. Nema pametnije posla nego da se okolo glupira i šali. Ej, šta to radiš, Betty? Gradim kuću. Neće ti smetati da popušim jednu? Baš me briga ako imaš čime da zapališ. Imam. Izlazi odavde! Izlazi! Ostavi me na miru! Okej. Kakav blesav čovek! Ide da se šali okolo sa tim starim glupavim trikovima. Pomoć! Neko me napao! Molim te, Betty, dođi ovamo! Evo me, idem, izdrži još malo, pomoći ću ti. Pomoć! Priznaj da sam te baš uplašio, a? Opet sam te zeznuo. Da radim? Ne mogu više da se kontrolišem, izgubit ću nerve. Idem pravo kod Grempija. Tako je. Ceo život me tako zavitlava, ne mogu više. Zdravo, Betty! Grempi, ovaj šaljivđija Ervin me stalno nervira, a ne znam šta da radim. Ervin, jeli? Pošalji ga kod mene, Betty. Hvala ti puno, divan si. Dakle, šaljivđija, da razmislim malo. Kad bih ja njemu mogao da pokažem par šala... Ovo bi mogo... Ne, mislim da... Aha! Ura! Čekaj, setio sam se! Samo da uzmem svoju torbu, da uzmem torbu sa alatom, tako je, jeste, sad ću ja njemu da pokažem, da. Dođi! Šta ti treba? Molim te, odnesi ovaj kolač Grempiju. Okidoki. Ovdje ćemo da stavimo petardu. Samo trenutak. Mislim da je sve spremno. Sad prelazimo na zabavu, a? O, to si ti, izvoli. Ej, Grempi, Betty ti poslala ovaj kolač. Hvala ti. Ovo izgleda baš ukusno, super. Sedi, Grempi. Dobro. Ovo nikad nećete provali.
Pa ovo baš i nije neka fora, to boli, boli. Ervine, hoćeš li mi doneti tanjire? Dobro. Sad on misli da je mene iznenadio. Jao! Ej, šta je ovo? A? Jao! Idem ja odavde. Pa to nisu vrata. Gde su vrata? Jao! Evo ih. Ej, pa pustite me napolje. Srećan put! Ajde, dođi da proslavimo. Eto i sad možemo da uživamo u našem kolaču. Kako vam se to dopalo? Zgnjeckaj muvu. Jedan, dva, tri, to je to. Ovo će biti dobro. Odlazi. Beži ti, dosado jedna! Stani tu! Evo ti! Evo ti! Evo ti još! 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 Jedna mala!
sredit ću ja tebe konačno. Evo ti još. Ulovila sam te. Kako si dosadna. Ma sredit ću te. Stani, ne mrdaj. O, izvini, Padži. Uspeli smo, Padži. Uspeli smo. Aha, aha, aha. O, aha. Ne sad. O, Bože! O, Bože blagi! A čemu tolika buka? Prestanite više! Ne sad, ne sad. O, zašto nam ne daš da spavamo? Ne sad, ne sad. Možda posle, a ne sad. Upozorila sam te! Svi su mene oterali, mijau, mijau. Ne sad, ne sad. O, šic, šic! Hajde, skloni se, ti odvratna mačketina! Treba biti prilično drzak da budiš ljude u pola noći. Hoćeš li nas ostaviti da spavamo već jednom? Kako se ružno ponašaš? Prekini! Dosta više! O, Padži! O, Padži! Vrati se ovamo! O, Padži, bolje bi ti bilo da požuriš.
Dove je? mačku. Sad možemo da spavamo. Ma nemoj! Jau! Ne sad! Ne sad! Jau! Psić ding dong. Vatrogasno odeljenje. Znači tako, hoćeš da budeš vatrogasni pas? E pa ostaćeš ovdje gdje ti je i mesto. Sad dođi ovamo. I odakle ti te tačkice? Pađi, molim te, prestani. Moram da te očistim. Ko bi rekao da ćeš... A vrati se ovamo. Zašto me ne poslušaš? A ne možeš da ideš napolje da se igraš, jesi li razumeo? Pađi! Dobit ćeš batine, morat ću da te kaznim, ti si jedan nevaljali pas. Hoću da dođeš ovde. Sad, sedi dole i da se nisi usudio da se mrdneš s tog mesta.
Rasprodaja. Brašno. Voda za vatru. Kokice. Znači, ipak si izašao napolje, a sad mi se umiljavaš? Pa ti neki neginu, evo ti, evo ti, evo ti, evo ti.